Čuvati! Majke! Kad Bog ti vidi kako je učio! Ovaj sadički je ovdje. Nema snage! Albigarita i lopatama tamo. Mobilni motori i oni tako. Dođe nešto što kjeta se gore kod mjesta. Kurira. Nešto uveče on krene kući. Tako ja jaca idem u sentu, brate. Ne možeš šta da pričam, nemamo snage. Pazi, tu malo pre ja mlada prava. Da mi nije zmija ujela bez glavi. Pariente veća je kao avate, pa to pap! Treba da skoči, on smanji gas. On ga diže, on ostaje ovako napred.
jauče jedno. A? Kolika mi je glava, pička. Prednji. Daj da vidim kako izgleda. Drugo je kad ti voziš motorno stopa, znaš, Koliko je?